Gdje ćeš tako? Tako je! Luka gleda da mu priđe, ja? Pa da, što ima dugačke ruke. Tako je, Luka. Što je slaba slika kod mene ovako, ne da biti... Da bi kamera bude bolja ili loše kako. Bravo, Luka, bravo, dečko. Bravo, Luka, bravo. Tako je, dečko. Uf, što nije prošlo. Bravo! Tako je, bre! Drugo brojanje. Tako je, Luka! Bravo, dečko! Tako je, dečko! Razvalio ga, vrat. Ne, pa vidio je ovaj sudija. Da li mogu da pusti još ili, a? A? Ti sam snimio kaj nema već. Ovo snimio sam prekidao to da je kraj, to je jebi ga. A? A ti neozbiljan si? Pa ne, nego sam bila pauza, nego što je bilo sudija. Tamo sam... Projektujemo smaču u ringu. Pobedio je Ilić, Relji Nemanja Dimitrić. Relji Nemanja Dimitrić, crveni ugao. Tako je, dečko!